Bliži se, evo, još jedan dan je ostao od ove 2022. godine, bliži se kraj godine, pa je nekako uvek vreme da se sumira i da se naprave planovi za naredni period. Mi smo sa Markom Jankovićem, sekretarom udruženja ugostitelja Aranđelovca, i pitamo ga kakva je ova godina bila za razliku od prethodnih za ugostitelje. Pa mislim, u suštini moramo priznati da u odnosu na prethodni period u ovoj godini smo bili, mislim, imali smo više posla, sve je bilo malo opuštenije. Tako da, mislim, umeđu vremenu se i desilo, dosta se struktura i udruženja promenila, neke naše kolege su prosto zatvorile svoje poslove, ali su se pojavili i neki novi ljudi. Tako da, u suštini, što se nas tiče, mislim, godina je uspešna. Uspostavili smo lepu saradnju sa srednjom ekonomskom ugostiteljskom školom, mislim, pričamo sa njima, imamo neke zajedničke ideje, radimo nešto, držimo se, što se kaže, a mislim, tako da uglavnom smo nešto humanitarno delovali, znači ništa sad spektakularno, ali okej, malo rastarećeni. Eto, juče smo imali godišnju skupštinu, i onda smo ponovo izabrali upravni odbor, tu smo ubacili još dve osobe, tako da, mislim, u suštini dogovorili se oko nekih planova rada za sledeću godinu i to je to. Znači, mnogo bolja nego prethodne dve? Pa u suštini, nadamo se da će svaka naredna biti bolja. Ono što je udruženje uradilo umeđu vremenu jeste da smo mi završili jedan sajt, gde će biti, prosto bit ćemo svi mi članovi udruženja i sa nekom ponudom u Aranđelovcu. Još uvek razmatramo, mislim, to je neka ideja da prosto nekog angažujemo ko će to dobro da vodi, da malo više izađemo na te društvene mreže i da budemo ljudima više prisutni, prosto da se prilagodimo novom prosto dobu, i samim tim se nadamo da ćemo povući više ljudi u Aranđelovcu, to je to. Vi ovde u kavani, da li pripremate ovih dana nešto pred novogodišnje i novogodišnje noći? Pa, mislim, 31. ovde će biti neki dnevni matine od 14 časova do 18, onda mi zatvaramo, ne radimo za novu godinu, odmaramo i mi, a onda za reprizu otvaramo popodne i onda ćemo imati uveče DJ-a. Tako će isto biti i za srpsku novu godinu, tako da bit će DJ-evi, ali mislim za lepe dane. Kako su planovi udruženja za narednu godinu i da li imate nekih novina u narednoj godini? Pa mislim, ono što su planovi jeste da smo se negde dogovorili oko te saradnje sa srednjom ekonomskom školom, da probamo da bude ona što intenzivnija, znači razgovara se o tom dualnom obrazovanju, znači da određena deca idu kroz određenih poslodavaca, da će to uporedo njima biti i praksa, a za koju će oni biti i plaćeni, tako da bi oni u suštini trebali da počnu da rade, mislim, kako vam kažem, ali da imaju i oni neku finansijsku motivaciju, satisfakciju, a da uče posao praktično na licu mesta. Tako da, eto, to su neke ideje. Mislim, ta promocija, to je nešto što je nama najneophodnije. U suštini, mi smo videli da mi međusobno odlično sarađujemo i da mi možemo svašta nešto zajedno da uradimo, samo je bitno da se prosto držimo, da razmenjujemo ideje, i uvek je tu neko ko će da pogura, neko će malo da odmori, pa će opet neko drugi, tako da, mislim, lepo smo se prosto sklopili. Ipak je tu, pa tu ima preko 50 ljudi, mislim, koji su se nekako zajednički našli. Turistička organizacija Aranđelovca verovatno ima i upliva u vašem udruženju i vi sarađujete sa tom organizacijom. Pa mislim, mi smo u suštini tu jedni za druge, mislim, razmenjujemo informacije, ideje da i ti naši sajtovi u jednom momentu budu ispovezivani, da sa našeg može da se ode na turističku, sa turističkeg na naš, mislim, to su sve ideje na kojima prosto mi radimo, tako da nadamo se da će to sve zajedno i mi i turistička organizacija doprineti da možda ovaj naš grad malo se razvije, živne, krene u neko bolje vreme.